Ušao lik posle 9 sati i pita jel kasnim. Ma joj, vidim. Ne krasniš, brate, tek še... Dobro še, komanki. Poranio, porazio. Tek sam počeo, tek sam počeo. Evo ga. I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi live stream sa Lukom. Ćao Luka. Ćao brate. Inače ljudi, stream će da traje jako dugo, znači baš će dugo da traje, tako da nadam se da ćete uživati. E sad, znači pa i sad ovo prelazimo. Prešao sam, GG. To, GG, ajmo sad na neki drugi server, može. Luka, podigni glavu. Blue! Padim mi glavu. Šta je bilo? Napišam ti usta, bre, konju. Pao sam, bem ti mat. Vidi gore. Ne vidim gore, ne gledam gore. Gdje si, gdje monster? Evo ga monster, imamo gaći, ove, pogledajte ga ljudi. Padim mi glavu, brate, gore. Pogledaj samo stream, da viš kako gledaš sa tim okicama. Da će ovi ostali da dođu ovdje, onda se svi slikamo, naprimjer. E, ko je gore sa tobom? Hardway. jebe mi njega u buljat. Kanija, da ti dam ja 20 dinara, a ti mene teleportuj gore. Eto, doniraj i portam te gore. Jel to lan mi, brate? Nije još, jesu. Nije, 2, 3, 4, 5, 6. Zdravo, lan mi. Gdje si, lan mi? Au, koliko te nisam čuo, jebote, šta je ovo? Pa, evo, živi se. Kako ide? Pa, ide nekako i hvala za sobe, evo, pozdravite svi Lanmija. Najjačeg PvP-era na Balkanu, znači kida like. Evo ti leveli, brate. Lik, brate, lik, ubi ga. Udri. Nisam nigdje. Border. Ne, poješite mi border ovo. Ne, ubit ćemo, pa ne! Dubio! Pa mislim da te... Kako si ide bilčina, brate, kemio. Brate... Brate, oprosi. Lan mi jeba sam loku. Kako je bilčina, jao... Izmini. Ne, ja stvarno debilčina, brate, ono lik... Break, glede ono govno, sam ja umiren tamo, borim se za život, razumeš? Ja prvi dan u školu je dobio jedan iz matematike, to je to, brate. To je to, brate. Tako sam i ja isto, da budem kao u centru pažnje u prvoj godini srednje škole, i ja nešto zajebavam profesorku iz latinskog. Evo se. Izvede me na tablu da čitam nešto, i ja se zajebavam i smijem joj se u facu i da mi jedan, ja se usrobio bukva. Brate, dala mi jedan i ja sam bio u fazonu, gotovo padam godinu ovdje. Kao što ovog lika ovdje dropam sa mojim finim raspetom. Jao, skeleton i bez ima i komo, ja sam brate naked, jebat ću se dupe, rpkšdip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 
Lanu, pogledaj stream, pogledaj stream, Lanu. Čekaj. Pogledaj sad. Luka, pomeri se, šta si mi se tu nabio? Pomeri se da stavim knjige, vidi ga. Pomeri se. Da li da mutim ove likove? Šta kažeš? Ovaj no, menalo. Ne znam šta kaže. Kako se zove žena koja je tamo išla s kurt? Kako se, da? Sadika. Ček. Sadika, a ovo je. Najslađi Kinez na svijetu. Da, imaš u komentaru. Ne, kako? Lee Moon. Kako? Lee Moon. Kako se zove musliman koji nadgrađuje komp i pita lika? Znam kako je te vidio i čekaj. A da, Bajram. Au, brat. Ljudi, opalite, opalite like za Bajram i Sadiku, znači razvalite taj like. Luka. Kaže, kako se zove veper bez jedne noge? Kako vam se zove? Kako?
Nepar! Bože, kako se zove cigan koji glumi u prvoj seriji? Tako. Buzz Deep. Kako se zove Kinez koji se smeje? Kako? Gdje je? Smiley. Šta je bilo? Kaže, kako se zove pas koji nema četiri noge? Kako? Kaže, možete ga zvati kako hoćete, onako neće doći. Ne mogu. Da, ja ne mogu, ja napuštam stream, gotovo. Da, evo me lik, moderator, moraš dati znaš šta je. Ne mogu da je god, da mogu. Ni stream, ne mogu se pičati, ja ne. Daj, daj. Ubit će me creeper. Kurac jebati. Ovdje, ja ne mogu dobićati. Ovo je smirio, bre. Ne mogu da, ne mogu ništa. Kako se zove muslimanka koja radi u računovodstvu? Sabira. Kaže, mogu mu da hani pošto sam ja rekao ono za Sadiku i Rimu. Što se nabači lik? Oj brate, oj stani ga, mene je stomak zbolio, ja ne mogu doći sebe. Mene glava, ne mogu. Šta je sad, koji je sad? Gdje je bila bilica kad je udirio kamion? Gdje je bila bilica kad je udirio kamion? Gdje? Svuda. Au, vrati! Au, vrati! Jebe, sere! Vrati, ja ne znam, joj. Joj, ja ne mogu izdišati. Aj, bre, beži. Sedim, buši Hido, pozdrav za njega, najče. Ruti, nikad sam bio sve vreme, joj. Veliki pozdrav za malenog. Ne, ja ću tebi debem mati sutra pičku. Lik je imao šarenog. Šarenog, čarenog. Ama jebem vas usta, pored! Rekao sam šarenog, čuvala mi ovo. Pukiste mač. Vicevi me udarili. Gde si Luka, čekaj, idem ti pomoći. A Luka je crko. Ne, izvini Luka. Jebem ti mater! Šta? Kako se zove bosanka koja se uvličava? Kako? Zoom. A daj, kako se zove nevini Kinez? Kako? Vidim. Tako ni dira. Kako se zove? Ni tako ni dira. Ni dira. Šta je dječak bez ruku dobio se rođen dan? Šta? Rukavice križeš, ali im se nije još otvorio poklon. Kako se zove gej vrtić? Kako? Trtić, da nije trtić. Znam, znam. Šta je bilo? Šta je rekao Bog kad je pravio crnice? Šta? Šta? Ova mi tura za gorla. Znam. Ovo je jedan jačih. Kaže, šta radi princeza na dnu mora? Šta radi, šta radi princeza, bože, šta radi ova sirena na dnu? Ne trebaš dalje. Ne da mene nastoja Luka jebat. A da, ja ne mogu se smijeti više, majke, ovo je sam.
kaže, čuj mene princeza, sirena. I šta radi, molim te. Igra se sa kitom, bre. Ne mogu da kraft. Ne mogu, aj ga stream, ja od... Ja od... Aj... Aj... Aj me, aj ju... Ne mogu da kraftam, ne mogu ništa jebat. Pa ti niš normal. Ne mogu. Ne daj. Kako njih gleda? Ne daj, brec. Što je? Vidiš to liku. Još ga pita maje šta pa igraš. Daj. A bukvalno se me boli. Smiješ se smijene epizode. Boli mi stomak, umreću. Umreću i ja. Princeza, ova sirena. Šta? Šta rade pederi za novu godinu? A? Šta? Ide se. Znam to. 800. 800? Majke ti. Ljudi, ljudi, vi ste 802, vidi. Vi ste ludi, majke, ja ne znam šta vam je. Bože, bože. Ja ću se spamuju. Nema spara. Ništa, ljudi, idemo 802. Ništa do 1000 lajkova i... Ništa do 1000 lajkova i 24 sata. Nemo da ih ložiš, sine, 200 lajkova ću napavit će nekako. Ne date mi da spavam, idemo dalje. A ovaj Nigelator, ko je to? To je ona njegova ženska. A, ona njegova riba, retazira. Sirena. Sirena, princeza. Znaš kao pita, doktore, budi moj princ. Debeli princ, onako, ono. Straš, bez brade, jebem li ga usta. Gdje si doktor ako slušaš ovo? Slušaj sam. Hardware je doj... Napisaj na kurčine. Čekaj, jel znate za taj vid sokići keks? Znam. Ne, ja ne. Ja znam, kako ne. Ispričaj mu Luka. Ne mogu, ja ću zbuni nekako ponovo ću nešto reći za tim česom. Brže bit će ono, brate, dođe nadvojnik u prodavnicu i brate tu mu pleje princeza, razumeš, a ne prodavačica. Aha. Šta, ha, konju, rekao sam prima. Šta reće? Šta? Nisam... Koliko mi... Kaže, rekao sam primer, kaže. Ti sam ispričao ljudi koji. Čekaj. E, alajči, majke moje. Kaže, ja moram do vječa, ja ne mogu. Kaže, šta, ha, konju, rekao sam prim. Ja ću probudit se pokuć, majke moje. Juj. Aj, bre, jebate. Čekaj, moram zapalim pljugu, sam ujo... Ujo me cigara. Šta? Htio sam kažem, ujela me cigara, bro. Umjesto komara, zvrlo, htio sam kažem, ujela me cigara, pa bi shvatio da sam retardiran. I ovako sam retardiran. Umreće, ne mogu. Ja ne mogu. Tako ja moram do vječa, stani. Ovaj sam vić tražio. Kaže, sudari se muje sa ženom koja je vrljava, oči je vrljava, ono znaš. X, oči. Kaže, ona njemu, što ne gledaš, kuda ideš? Kaže, on njoj, što ti ne ideš, kud gledaš? Hahahaha.
glava me boli, znači umreću ovdje, umreću života mi. Kaže, kad Mikse stane na vagu, piše nastavlja se. Ali lik napisao, kad Miksa svinjuritos stane na vagu, piše nastavlja se. Pa da, zato što je on krupan, znaš, pa zbog toga verovatno. Inače, zove se Doritos, ali oni mu kažu svinjuritos. Kaže, kad stane na vagu, piše nastavlja se. Izvini Miksa, ako gledaš ovo, mislim, smješan mi taj lik nije to za tebe. Ome se zanima kad bude njih 20 na njega. Baš me briga iskra. Ima, jebite mu ovu ribu, je. Ubite njega, nju ostavite. Jebite mene, nemojte nju. Da. Čekaj, ubite mu ribu. Ubite mu sirenu. Ubite mu princezu. Da, princezu. Koji ih jebe, bre, bole me kura. Bukvalno. A ne, totalno su nebitni, bre. Neka sagrade svoje ljubave, možda nekad odu u Englesku. Jo, evo su ovo dvoje, beži, ubit ćete, Luka. Jebe mi vam, mamicu, u pičku, pomaži ljudi! Da ih vidiš, bre. Nisu još. Bravo, ajde, jedan čekar. Uništavam doktora. Uništavam, znači. Rape, serious. Bukvalno sam ga dropao žešća, ne? A bukvalno sam ga dropao. A bukvalno ga samo odbacio, ne lik me ubije, vidi. Destroy, vidi ga ovaj. Destroyed, nisam ga ni udara, samo sam odbacio phishingom. Aj, Luković. A meni treba lan mi, pa ubio me on, baš me on ubio. Ti je rebo. Sirenu. Kaže Hardy da je rekao doktor, jel te boli i vidite. Šta? Ko tvoj rič, nem ti laba. Brate, jel ovo uopšte pravi, Hardy? Jel ovo uopšte pravi? Jesi ga čuo? Kažem ja. Pita doktor, jel te boli Ivke? Kaže Luka, ko tvoju ribu? Riba mu do moga, je. Preko kocki. E, riba, ja mislim ono ružnije od njega. Mislim, to nemoguće, ali ono. Kaže, izlazi sutra klip. Pa, zašto me... Zašto me ne... I sutra izlazi klip na Pornhubu kako sam ti karo tu ribu. Te jebem usta debela, te jebem usta debela. On izbaci klip, ima 20 pregleda fazu. Pa svi, pa kažem... Pa vidim samo njegova riba 20 puta. Refreši onako šta. Drka na njegov ovaj debeli glas. Te usta debela, idi u teretanu uplati, daj 2000 za teretanu konju jedan. A ne, crnogoraci, mrzite mi. Sramota me što se proziva isto kao ja, jebam li ga usta debela. Da, prezivaju se isto, lad mi znaš. Sramota, vrete, nisi ti za ovo. Prezivaš se, Luka isto, prezivaš se isto. Strašno, vrete. Da. A ne, li... Zamislam je rod, sine, došao bi tamo polomio mu pičku. Ne prihvatam debele u moju familiju. Sorry, jedva čekam da mi kaže nešto za izgled, da ga izuseravam, Kevin i moje. A jebote. Molim te mi reci nešto, ajde. Evo kaže doktor u komentarima, Luka GG10. Isto ko ja tvoju ribu, bre. Kaže Luka GG10. GG10 je lik me clean up-o, bravo sine, bravo. Ja mislim da tebi treba dati Oscara za glupost. Oscara. Kaže 80 kg, GG lol. Doktor mislim, komentariš.
80 kg GG LOL. Da, možda 80 kg GG LOL, ali u vratu jebem se usta debela. Ne mogu jebati. Kaka debil. I kod njega piše, nastavlja se bre. Vidiš to? Da. Doktore. Ja što nisam ništa rekao za diss track, bože. Jedva čekam da izbaciš klip su dragog Sibera i pa je, majke. To je ono kad te lik ne znam spustiti na neki način pa koristi to što te ubio u blok igrici. A mene baš briga, neko kači šta god doće, meni je smiješno, mene glava boli koliko vidi smiješno, ovo sve ja ne mogu, majke. Ovaj luk, ovaj luka pas. Ne, aj, lik, brate, ono, lik ima ribu u igrici sa kockicama, jebem, znači jebem ti teoriju, brate, znači da ti jebem teoriju. Jebem te u poreklo, te jebe moje, znači... A brate, jebem... vi morate da dođete rod nekako. Nema teorija, nema to da mi radiš, brate. Jebi mi sestru, znači sve mi jebi, samo nemoj to da mi kažeš. Ej, zamisli riba brate. U Minecraftu, brate, jao! Čuvi ga! Jao! Glava će mi putne, ne mogu, znači majke. Što tebi da pukne kad lik, kad njemu treba pukne, lik ima glavu sine ko avionov. On kaže 80, alo vratu. Ne, pa stvarno ono lik je debio da deblje ne može bude bro. Šta 50, njemu je 30 druže, ali koliko ima kilo u glavi, ja toliko nemam brete ono na telu. Kaže, jebeš nigelator, odmah znaj, dobiješ dvije poznate i tri nepoznate bolesti. Ne, samo ovaj, bez veze to što kači klipove o meni, samo mislim ono dobija preglede od mene. Daj koga jebeš ti, normalno. Pa sini, on je sam sebi onako retardiran, brate. Kači pregled, kači pregled. Kači klipove, brate, da mi imam preglede. Kači preglede. No, va, brate, ovo treba sačuvati ove izgovore majke. Sačuvat ću live stream, brate, šta je... Šta je rekao sve? A šta doktor Omčine konta? A, Razor je prvo okačio klip o Omči, kako treba da ga podržimo. Ne da ga podržimo, nego bolesna mu majka i on okačio to, bio ne znam gdje, na Instagramu. Omča pokazao kako da? Je ruka sjeban i sve i to je Razor dobre, okačio. Znam. I onda doktor uradio reupload od Razora to. Uzeo klip od Razora i uradio reupload. I to je tamo. Treba da mu pukne copyright, sine. Da, to sam i ja bio rekao. A lik, kao da sažaljeva ga, ono, hoće pregleda. Sažaljeva, hoće pregleda, pa da. Normalno. Lik pačnik. I ispada kao on nešto fin. Da debeli, da debeli kupi hranu, jebem li ga usta. Ne, nego kao nešto fin, kulturan, on kao pomozimo omčima, jes. A si samo meni kurac. Uglavnom, svaki drugi klip, Hannibal, eto, ja ne znam. Baš mi se zanima, čekaj. I posle snimi reakciju na moj diss track i snimi ono... Čekaj, napravi reakciju ovo kao. Da, pa slušaj ga, brate. Lik kao svinja onako pred klanje. Tako se ponaša, tako mu ono, vrišti nešto, a, smije ono, se. A ono, diss track onaj kao on da, što... Da, smije se lik nešto, ne znam što je smiješno kad je... A sve isti, sve istina, lik se... Kada sam ono bolest. Lik se smije, ja ne znam šta da kaže, mislim, ne znam šta da kaže. Ono... Ne, ja sam... Napisao sam svu istinu, vrete, ili ono u fazone kao šta da sada slažem, ne razumeš? Da. Ali kako ono, ali brati kako ono, nigdje vezano, tamo nešto na kraju, kako ono, baš je retardiran. Još... Nešto na... Nešto za struju, neko, ja ne znam šta lik pričao, bre. I smije se mom distreku, lika flow nema, znači on sluh, ja ne znam da li on čuje, vrete. E, a još snimi ono, em što lik nema sluha, em što su mu glupe fore. I ono kaže, au, Hani, pokopo te kao. Šta me pokopoš? Ja ne znam, ili se likovi zezali, ili su neki njegovi oni fanovi, oni klijenci nalaženi i to je to. Ono, realno, glupo ti je bilo, bre. Proti, ono, ja ne znam, ono da neko čuje, usrop se odmah. Ja pustio to bio, ono mi je tako cringe bilo. A ja sam mislio da će bude nešto... Ono ne, ja sam srao dok sam gledao. Vraćam se školi, kenjo sam, bret. I ponovo mi je došlo da kenjam kad sam se čuo, bret. Kako nešto razvuče na kraju, nešto nigdje veze. Znači... Stvarno... Svaki se da mi ližeš, jaja.
Tačnije, tačnije jaje, pošto lik ima samo jedno jaje, ali dobro. Zamisli kako mora da budeš ono sjeban, bret. Pa dobra, eto. Doktor, ako je istina, ja ne znam. Istina jeste samo, eto. Žao mi te. Meni nije. Dobro, zvaće tebe da mu jebeš ono ribu. No dobro. Sve, ne mogu stijem do Engleske za neku ružnu, brate, ono debilku. Ne, nemojte nju, nemojte. Još ne učiš polo. Likuša je stvarno lepa i dobra, mislim, šta ja znam kakva je ona. Čuj se do ovog. Ne, čuj se do ovog. Ne. Čekaj, nije, nemoj sad tu pričati. Ne, Likuša. Pa šta nema, ne, alo. Pa slušaj, jebote. Pa Likuša pojma nema uopšte. Ona pojma nema uopšte sa kim i o čemu se radi. Ma da, kao li... zato ti nešto priđaš i tu ja, sad nešto pušaš i znaš, taj nemoj više moli. Ne, meni, ja samo kažem da je meni žal. Mislim, zabavim iskreno, ali Likuša nema pojma. Ali nema pojma Likuša. Nema pojma s kim je u glavnom. Ko je jebe? Niko, brati. Šta ti kažem? Ovaj i da oće ne može, razumeš? Da kaže, ko je jebe, nikog. Šta je, sam pogrešio nešto, da je jebe. Stoji, zamisli ono Varaga, on kao, you fucked me up. Znaš, kao prevarila ga, pičku materiju, držao, neće se vidjeti nikada života. You fucked me up. A da, brat. Mene stomak boli, ne mogu. You fucked me up. Umreć u majke mi, ne mogu. Ajoj, ovo stribo je čisto, eto, lan mi tu, nisam ga čuo godinu dana, davno nije godinu dana, ali ono. Jebo se u majku. I fucked him up. Ne mogu umreć. Vidio ovaj, kaže, pričaju perica i ovaj neće perica. Pročitaj to. Pričaju perica i ovi cipite perica koja razlika, kaže doktora i majmuna. U tom trenutku dođe doktor i pita koja razlika, kaže perica. Pa nema. A jeba. Doktor, upucaš u vrat, odbije se metak. Daj, ne znam koga da udaram, ne mogu više. Ivane, s kim bi radio s Pavom? Sa mnom i sa Lukom? Zanimljivo pitanje, a ko to pita? Imaš tamo peder vjeda. Ko to pita? Pita Medeni Sredi. S Lukom, naselik. Onda s Lukom. Beži, peder, mamu ti je. Pa peder sam svakako, ako odem sa njim ili sa Pavom. Ili ti jedan. Ne prihvatam. Pa ne prihvatam nija, hvala Bogu, nego ako već moram da biram, onda jebi ga, mislim. Jebi ga. Čovjek kaže ne prihvatam, ja ću ja prihvatim, ne. A me upucao velik, bret. Idu tri babe u ulicu, mi svađaju se koja je došla četvrta. Stao pun bus, djevojka prelazi baki, pita je, bako, jel silazite? Pa baka će, dete sa kurca se silazi, do tog... Šta? Šta, dete sa kurca se silazi? Kaže, dete sa kurca se silazi i za autobusa se izlazi, jebo ja. Eto, prošli sam. Kaže, vidi ga retard, ja boli te retard. Možda te zbodem, pičko jedna. Čuj. Puši. Kaže, da sahranimo Luku i na grobu da stavimo Hanijevu sliku da se prevrće u grobu ko ventilator. Jebate mi šta. Ali ko ventilator.
Limun, dobro ti ovi vičevi. Govori ono me liku, ali kaže Limun, dobro ti ovi vičevi. Sad ga svi zovu Limun. Da. A kako zove taj liku zapravo? Čekaj, Noa Menalo. Promijeni brate Imun. Imun. Vidio smo prstnici. Promijeni ime Limun, brate. Promijeni ime od Limun. Ali nismo dobri majke. Vidio smo prstnici, evo. Kaže moj, da li igrate Lola, sam vidiš ovo gore, igram samo tvoju mamu, brate. Ajde ti ima uvjeren, leti druga zim. Šta kaže? Idu. Reci. Idu. Šta? Idu dve muve, jedna leti, druga zimi. Znači me trajanje posljedice od ovoga. Ajde, kaže li, pita lik. Ušao lik, posle 9 sati i pita jel kasnim. Pa joj, vidim. Ne krasniš, brate, tekš. Ušao lik, manjke. Poranio po razredu. Tek sam počeo, tek sam počeo. A daj brati. Jebate. Samo što smo počeli. A Luka kad ne čuje ovo, pa ne kasniš mi. Onako mrtav vlada. Ne mogu. Pita li gde nam je Limun? Zaspo. Daj. Iscedio se, brate. Samo suzam. Ti nisi završio vid. Kaže. I pita ga hođa, što se... Što ne... Čekaj. Kaže, ne znam. Kaže, gospodar je sa nama, kaže mujo. Jebem ti... Čujik! Jebite! Jebite moga kod čurba cikla! Kaže lik nije završio vic, čekaj. Pa pročitaj, aj nemoj se smijet, pročitaj molim te, ovo je prejako, boga. Kaže čekaj, nisam završio vic. Javlja se nakon 20 minuta. Ček zapravo. Hvala za sob, lik si soba jebat. Šta se dobije kada... Šta se dobije kada se spoje četiri sveštenika? Šta? Pop grupa. Ovo je dobro, maj. Treće mi se viš jebat. Vozi se tri čoveka na biciklu i dolazi policajac i kaže, jeste normalni? Vas treba na jednom biciklu. A kaže ovo jedan, ujebem ti doživio, ja sam brati kresu. Šta kaže u... Šta kaže brati? Čekaj, izvini, aj, molim, ispričaj opet. Kaže, vozi se tri čoveka na biciklu. Mrtav sam. I dolazi policajac i kaže, jeste normalni, vas troje na jednom biciklu. I kaže ovaj jedan, ujebem ti Boga ispod na Mirkom. Uvreću. A ne, ojče, molim te. Šta ispadne kad se ukrste medved i veverica? Da. Pa ispadnu veverici oči. Jebe.
Ja nećem smijet majke, probuđi se. A zove se sam... Ubit će me lik, jebat. Ubit će tomu, što mu obično komentar da bih lik. Luka, mama ti se kupa go. Ne, pa debilčina onako spamuje, brate, i ono, cijel live stream. Ja mislim da nek spamuje 10 sati, ono, mama ti se kupa go, znaš. Dobro, brate, tebi se Ikea kupa, brate, obučena onako jak. Stari jebot. Stari. Kaže, otvorio Mujo gej kafić, pita ga su uljo imali Mujo posla, kaže, i previše ne sije mi da prdne. Jebi se, sad ću da umrem, ali. Jebote. Kaže, jebu se dva pedera pod mostom i dođe Pandur i pita, šta radite tu? Kaže, jedan kaže, ladim jaja u Savi. Policajac njima, ovo je Dunav, a ovaj kaže, Savo, vadi ličnu kartu. Kaže, dođe tata kući i pita sine, zašto ne ideš vani igrati fudbala? Kaže, tata, ali ja sam invalid, kaže, znam sine, zebavam se. Pita Hitler, malo groma, koliko imaš godina? Ovaj mu odgovara 9, ali sutra će mi 10. A njemu će Hitler, boga mi neće. Kako lik igra fudbal što nema jednu ruku, jednu nogu? Kaj? Glumi stativa. Bože, prosti, evo ti. Ovo ja ne mogu više, ja gotovo je. Gotovo je? Pa daj, brati. Ja sam se ismio ovako, ne pamti, majke. Kaže, mama, danas sam igrao fudbal. Kaže, kako sine, kad ti nemaš ni ruke ni noge? Pa bio sam lopta. Bože se probuđi. Šta pevaju pederi kada se napiju? Ima jedan rč malo planin. Kaže, Saša Matić, te si brate? Kaže, da je Matić, ne znam brate. Ovo je najčešći Matić. Toliko klupa, toliko smiješan brate, da je to nemoguće. Je bilo sad. Kaže, čovjek zgazi časnu sestru. Kaže, čovjek zgazi časnu sestru, autom izađe napolje i kaže, sad poleti Batman. Aj, Bože. A daj. Uglavnom, to bi bilo to od ovog streama, ja se nadam da ste uživali i vidjet ćemo još pre nego što i počne faks, da još nekoliko puta streamujem, tako da ono, uglavnom, uživajte mi i vidimo se za koji dan ponovo. Ćao! Ćao, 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 ćao!